pobedi samog sebe, mrače sile, neka jedu gvozeno pile, a ti budi svoj, a ne budeš deo materijalnog sveta koji kad propadne, propadaš i ti. I banke su propale, i ne daj na sebe, i nemoj da ulažeš u banku, nego u branku. Voli branku, a ne banku. Ka branka, reci mi branka, ko je kriv zbog našeg rastanka? Ko me ne voli, ne mora da me voli i neću da idem za njim, a ko me voli, on je moj miljenik i moja sudbina. A oni koji su u njom umori na mene, nek jedu ladna jaja. Ladna jaja! Ako je prošao rok trajanja, još ladna jaja. Ako je sa mnom, ješće kajgana od svežih jaja. Biga! Ne mogu da te tjeram da budeš sa mnom ako nećeš. Ua mržnja! Ua mržnja! Ua satanisti koji propovedaju rat i daju pare za ratove, ubijaju ljude, a ja širim ljubav. Širi ljubav! Širi ljubav! Ali. Ništa ne kosta za širenje u ljubavi. Ko je u mržnji, mužnje će ga razjesti. Nije ti lako. Evo ima i česma, druže moj, ima i česma i voda ima. Pij vode, brale, pij vode. Ale, ale. Pij vode. Mnogi su prljavi u duši, ne može ni Kopare, ni Sava, ni Dunav, jer su se ogrešili od Boga. I radili su za Satanu, pružili su ruku Satani, da im je Satana para da ubijaju ljude. A ja širim ljubav. Brane! I ne mora da budem legenda grada Beograda. Ja sam legenda za sebe, ja sam širio ljubav i nikom nisam ukrao ništa. I pomogao sam ljudima. I ne treba meni, treba ljudi da budu ko ja, a ne da budu ko da liče na mene, nego da liče na sebe. Brane! Biće bolje, drugarice. Ne daj se. Ne daj se. Ne daj se. Evo, trešnje. Uzmi trešnje najlepše dok su najlepše. I dok ih ima. Poslije kad ih nema, kajat ćeš se. Hehehe.